И поздравлю тебе. Kako mi je dosadno. Hajde igrat nogomet. Kad moram sa mnom, ima nikad da igra sa mnom. Juj, što onaj mali dobro zna iz kornera je uvesti ugo, znači, ali ja mislim da je opet bolje od njega igram, od ja njega piti da ja igram protiv njega da ga skrši, znači. Uuu, što ja uradim? Gdje mi vrati lop? Vraću ti je samo ako me pobjediš u nogometu, ja znam da sam bolji od tebe. A dobro, može. Pripremi se da izgubiš. Igraćemo znači ovako, ko prvi zabije dva gola, pobjedio je. Pa ja će biti prva lopta, zato ćeš izgubiti. Ja sam zabio ovaj gol, ali više neće. Dobro, haj, pobjedio si. Jezda mi je krivo, ali znam da si bolji. Ti je dobar, sam treba malo vježbe. Mogu i te ja naučiti. Može, hajmo! Ne ide ovo meni, odustajem. Pokušaj ponovno, ako treba tisuću puta. Jupi, jupi, zabio sam go, jupi! Bravo, kako se trudi, isplati. Hvala ti puno. Nema na čemu. A sad idi igram opet, da vidim jesam se išta popravio. Vidiš kako i ti moraš biti dobar. Sad sam sretan, hvala ti još jednom.